A sada idemo da vidimo kako izgleda Vasilinčka. A doktora u bolnici gde idem, dobijem bromilu, flaster, špriceve i nemam ništa, i vatice. I onda se sa ti igram. Evo nas četvrti dan, dan trke. Daj mi Ferrari crveni, jedan put i ugrati. Trka može da počne sad. Polepica, polepica. Nije fora da se ne sudarite ni jedno. Ne, šta radi ovaj moj auto? Kao što vidimo, Edita je završila prvi krug. Znaš kada ću sad da je stignem? Ju, izvinjam se. Više sreće nego pameti danas. Koliko krugova ide? Obe voze fantastično. Ajde, idi! I jedan nula za ono! E, sad si gotela, znaš. Tako, tako, oštro, oštro. Ja gas ne puštam. Da. I... Bo šta je ovo, ljudi, 2:1? Roller coaster emocija. Ne! 3:1 za ono! 6:6! Svaka čast, devojke! Kad porastaju nogu i bolo da bude veterinar za životinje.